Matik. Sigurno to. Wow. Pa da, ona mi se baš sviđa. A nećeš sigurno veliki. Pa šta znam, lov. Spakovat ćemo. Baš mi se ta sviđa, prelepa. Sigurno, znači. Da, bukvalno malo prije sam je gledao. Eto. Ali nećemo nju, nego ćemo da kažemo da nam Nećemo treba nju, ta. vidiš kako je ovo drljava. Da. Daće nam oni. I award za devojku godine ide... Jani Račun. A imaš još poklona, dobrih. Ja, ne mogu da varam. A meni je mnogo glupo kao što sam ti rekao. Mislim kao, da, realno ti ne bi ni znala da ima ovdje. Pošto za rođendan Jana mi je kupila... Thank you. Jana mi je za rođendan kupila od Peter McKinnona onaj mali kao tool set za kamere. To mi je kupila za rođendan i dala mi je pre rođendana dok smo gledali video njegov na YouTube. Baš je bilo ono, svaka čast. Da, mi iako mu nije bio još taj rođendan na taj dan. Pa smo mi gledali film njegov video. To je bio prvi put da dobijem poklon pre. Nisam ovdje bio. Zato što baš često gledamo njegove videe zajedno. Isto kao što gledamo ti ja video od Zoele. Nema veze, ovo je i više nego wow. Meni, ovaj samo da mi bude poklon, sasvim dovoljno. Šta ćeš nam da kažeš kad više statek? To my girl, thank you to my girl. Koliko imaš ovih jesa? 6. Valjda. Jesi srećan? Love, da će mi da precrknem. Srećan Nova godina. Hvala. Christmas is in the air. Jo. Ko to nije mogao da izdrži novogodišnji poklon da otvori, pa ga otvara sada. Stefke, ko će drugi? Pa ko će drugi, da. Inače pakujemo se zato je haos u sobi. Da. Jo, kako je dobro. Ovo vidi ovo. Njegov logo. Njegov logo. Kako se baš zove ta firma Pirate nešto? Pete's Pirate Life mu se zove taj drugi nalog na Instagramu. Da. Pirate Life. Srećna Nova godina. Wow. To je torba. Kako je dobro. Da li da čekamo 31. da ti dam ili odmah da poneseš kući kod sebe? Pa čekat će 31. ipak je poklon. Wow. Koliko delova za sve. Da, bukvalno za memorijske, ovdje za nešto, ovdje za neki pockets, compartments. Bukvalno, ono ide kao na, viš, carry on kao. Aha, Ima ovo. Koliko